što morate vi da patite i da opet da vam pomogu. Znači, mora da se jednom pre ljudi da se dogovaraju. I treća stvar, ja se zahvaljujem ljudima iz Anglije koja to radi, da se ova bolest pojavila na našoj teritoriji, nije zgodno da se pominje tamo Gornja Kritnica kao centar zaraze. Mi imamo dosta visoko obrazovanih ljudi, među kojima su naravno veterinari. Znači, zvali su nas i veterinari sa strane i imamo čak i primedbe da se postavlja pitanje da li je, ko je taj ko propisuje tu terapiju? Da li veterinarski institut, ako jeste, neka napišu koja je to terapija i koliko to košta. Jer se stiče utisak da se sad ovde stvara jedno opšte mešetarnje, da gleda ko šta će više da ušićari, a u stvari seljaci uginula im stoka, da li je terapija adekvatna ili nije, niko ne zna da im objasni. Znači, dajte da jednom sednemo i da što češće ovako sednemo i da to razjasnimo. Što se tiče ovih prenosioca zaraze, mi svake godine pretpostavljamo da sve opštine to rade obavezno privatizaciju. Mi smo po zakonu obavezni raspisujemo te javne nabavke i mi u Palanci to radimo. Znači, mi prskamo protiv da više, pošto ovakva situacija, veću teritoriju mi platimo tim tretmanom protiv komaraca i protiv komaraca. Znači, moj je predlog da mora da postoji bolja koordinacija između veterinarske inspekcije, odnosno ministarstva, pošto oni zastupaju ministarstvo, veterinarskih stanica koja sprovode akciju i lokalnih samouprava. I da sve to što naziva institut, koliko ja vidim, institut je taj koji je nadležan za ovo naše područje, da to sve funkcioniše tako. Znaju kao opštinu, kao instituciju, gde je taj prvi prag i opština je tu ta prva stepenica gde treba da se urade. Mi ne znamo ništa da im kažemo. Zato što ta koordinacija je to nešto zatajilo. I sad se stiče utisak da ovako smo ovo prepustili jednoj stiči, pa sad ko kako na kraju završi, tako to da se desi. Dajte malo da to stegnemo, da to malo uozbiljimo i da znamo ko šta radi. I na kraju zato da kažem, ja mislim za to loše iskustva, ranije znamo kako su to završili Bugari, znamo kako su to završili Albanci, nas nikad nam ne treba da Ameriska. Ovo je velika kampanja,